U našoj školi, školi Dušan Radović, se dosta pažnje poklanja ekologiji i zaštiti životne sredine. Svi znamo da je zdravlje ljudi i zdravlje svog živog sveta zavisi od prirode, od toga koliko je ona čista. Nažalost, sve više je zagađena i učimo decu u školi da deluju lokalno, a da misle globalno. Tako danas u isturenom odeljenju u Temskoj deca su se potrudila da na današnji dan prikažu ono što su radili celog meseca i nadam se rade stalno i radili su, a i u buduće će da se trude da životna sredina i njihova okolina bude čista.